Prvi kriterijum je definitivno namena. Mislim da kvalitet prvo. A to je definitivno kvalitet. Malo teže. Reći ću vam da li su se ti kriterijumi promenili nakon ovog iskustva i nakon iskustva koje sam imao vozeći različite modele koje ste imali priliku da vidite na kanalu. Hvala partnerima ove zajednice koji su svim motociklistima omogućili brojne povoljnosti. Sajam se bliži i razgovaramo o kupovini novih skutera. Po kojem to najvećim kriterijumu današnji kupci kupuju skutere, šta im je važno, počevši od onog najbitnijeg. U naš salon što se tiče skutera, klijenti uglavnom imaju neka, ajde da kažemo, 3 osnovna kriterijuma. Prvi kriterijum je definitivno namena. Da li im treba slabija kubikaža, jača kubikaža, da li im trebaju skuteri za svakodnevnu upotrebu ili možda za neko malo duže putovanje. Drugi kriterijum je definitivno cena. Modeli iz naše ponude su sa jako pristupačnim cenama. I treći kriterijum je definitivno kvalitet ovih skutera, njihove tehničke karakteristike, sjajan paket opreme koji je uključen u osnovnu cenu i ono na kraju što je svima najinteresantnije, vizuelno izgled, znači jako su savremenog izgleda. Mi kao i svake godine nastupamo na ovogodišnjem Beogradskom sajmu automobila. Sajamska ponuda i uopšte sajamske cene će već početkom marta biti aktuelne, tako da pozivamo sve koji imaju želju da vide i da probaju i uopšte da se upoznaju sa našim modelima, već početkom marta mogu da ih kupe po sjajnim sajamskim cenama. Mislim da kvalitet prvo, pa cena, pa namena. Ono što je definitivno našim kupcima prioritet jeste kvalitet, da znaju da su kupili nešto što je kvalitetno, što se neće kvariti, što nema neke dečije bolesti i tako dalje. A naravno onda je tu odmah iza toga je cena. Jer velika je razlika kada kupujete X-Maxa Teka, koji je sada u 25. godini preko 8.000 eura i kupujete 200 kubika Apriliju SR koja je 4.400. Sajam kao sajam je uvek ono mesto gde se svi nalazimo i svi okupljamo i gde se uvek očekuju neke pogodnosti. Sad, da će to biti popusti sa cenama, da li će biti neka poklon dodatna oprema ili nešto, još uvek ne znamo. Zašto? Mi smo kao i svi ostali dileri, tako da fabrika odlučuje šta će se korigovati od cene, a mi smo ti koji onda spram toga određujemo šta ćemo našim budućim kupcima da poklonimo ili olakšamo ili omogućimo malo povoljniju kupovinu, znači malo da prištede. Da će to biti neka dodatna oprema na popustu ili poklon dodatna oprema ili ćemo stvarno imati neku akciju na samu cenu. Svakako da je moj prvi i osnovni kriterijum cena. Kvalitet, drugi je definitivno cena, treći je specifikacija, to je uopšte odnos performansi i tehničke specifikacije modela i četvrti je garancije. Mislim da je kompanija Eurosumar, zahvaljujući brendovima koje zastupa na tržištu Srbije, prepoznata kao kompanija koja je prvenstveno osvrnuta na kvalitet. Kad je reč o moto delu sajma, participiramo sa sva 3 brenda, dakle Suzuki, Sim i Moto Morini. Ono što kupce definitivno očekuje jesu ujedno i premijere određene na sajmu i to svetske, a takođe i mogu sa zadovoljstvom da najavim da će biti određenih akcija. Na nekim akcijama se i dalje radi sa proizvođačima, pa ne bi u ovom trenutku definisao na što će se to tačno odnositi, ali u svakom od 3 brenda će postojati određene sajamske akcije. Nakon cene ja sam verovao da je moj neki sledeći kriterijum kvalitet. Prvo bih rekao širina ponude, s obzirom da mogu da vide 6-7 različitih modela skutera u našoj ponudi. Nakon toga bih rekao kvalitet, cena, performanse. Mada performanse ne bi zanemario, s obzirom da su naše performanse stvarno na vrhunskom nivou. Dosta kupaca dolazi baš zbog tih performansi i odlučuje se za QJ ili Zontes. Tako da jako je teško po nekim tačnim redosledom poređati, ali kad se sve to negde sabere, dobijemo jasnu sliku. Što se tiče sajma, mi se uveliko pripremamo, ali još uvek nisu definisane bilo kakve promotivne akcijske kampanje. Kada bude, bit ćete obavešteni svakako na vreme.
Članska karta Udruženja na 2 točka ti omogućava kupovinu moto opreme i delova u najpoznatijim moto kućama u Srbiji po sniženim cenama i to do 20%. Pored toga, partneri ove zajednice ti daju i popust na servis svog motocikla, tehnički pregled, kupovinu pneumatika, edukaciju i treninge, presvlačenje i modifikaciju sedišta i brojne moto usluge. Opširnije o svemu ovome pronađi u opisu ovog videa. Dobrodošli! Nisam jedan od onih koji imaju budžet toliki da mu cena nije bitna. Cena mi je itekako bitna i prema ceni odlučujem koji ću skuter da kupim. Nakon testiranja ovolikog broja modela, shvatio sam ipak da su se moji kriterijumi promenili. Shvatio sam da je nakon cene meni najvažniji naredni kriterijum udobnosti, sam položaj mene kao vozača dok vozim taj skuter. To je nešto što je meni lično jako važno. Ja recimo volim kada imam mesto da malo ispružim nogu. Volim da imam podupirač za leđa. Volim kada se jednostavno dobro osjećam, kad sam dobro zaštićen od vetra i kada je ceo moj položaj sedenja onako turistički. Ja volim da se uvalim i to mi prija. Moj naredni kriterijum, ako se ne varam, ajde da kažem kriterijum broj 3, jeste paket opreme, odnosno hajde da ga tako nazovemo, njegove karakteristike. Pa sa tim ide i onaj deo performanse. Da, meni je važno da li može da se podešava vetrobran, da li postoje grejači ručica. Važno mi je. Nije mi toliko važno da li ima taj Bluetooth i da li ima pametni ekran koji može da uradi onaj screen mirroring i tako dalje. Ja to ne koristim, to mi odvlači pažnju i mene to lično ne zanima. Takođe, u tom celom sklopu zanima me koliki je rezervoar. Ja želim da imam veliki rezervoar ispod sebe, jer ne želim da na svakih 200-250 km sipam gorivo. To mi je izuzetno važno. Ako mogu da imam autonomiju od oko 300 km u nekom uravnoteženom načinu vožnje po gradu, to je meni onda super kupovina. Zajedno sa tim onda ide i neka njegova snaga. Opet ja mislim da to spada sve pod onim nekim trećim kriterijumom. Dakle, važno mi je da mogu da se osjećam bezbedno na autoputu kada idem nekom brzinom od 120 km na čas. Važno mi je da se taj agregat ne opterećuje, da se ne dere, da mu brzine od 120 km na čas, pa čak i 130, da mu ne smetaju. Hajde da kažem da mu na neki način i prijaju i da ne opterećuju agregat. Sad onaj četvrti kriterijum, ajde ja ću tako da kažem, kvalitet. Kvalitet je za mnoge prvi kriterijum. I to je tako, mi smo različiti. Međutim, kupovinom Zontesa ja nisam znao kakav kvalitet dobijam. Ja sam prvo gledao ono što sam vam naveo. Sad, to je sigurno ona tema mačka u džaku. Sve zavisi kako će se model pokazati, da li će se kvariti, da li će imati neke dečje bolesti, što ljudi vole da kažu, i kako će se taj agregat, kako će se cela ta mašina pokazati posle nekoliko godina. I ja nisam razmišljao mnogo o tome. Pravo da vam kažem, to mi je bilo opet na nekom 4. mestu, jer nisam želeo da razmišljam šta će biti sa celom mašinom, šta, kako i gde, jer sam sebe zamislio da vozim neki manje komotan skuter, neki malo skuplji skuter, u kojem ja jednostavno neću imati mesta da se opustim, da idem dovoljno brzo, da budem dovoljno zaštićen od vetra i da imam neku opremu koja će mi u budućnosti značiti. Dakle, ja sam to sve onda zanemario i ostavio sam kvalitet na tom nekom 4. mestu. Sad, što se tiče namene, to je opet na neki način i osetljivo pitanje. Ajde da kažem da je glavna namena po gabaritima ovog modela neko duže putovanje. Ali onda sam shvatio da meni to i nije mnogo bitno da li ću ga voziti samo po gradu. Opet meni je bitno da je komotan, da ja mogu da se pružim i da uživam. Postoje ljudi koji voze ozbiljne motore, ozbiljne skutere, putne mašine, izuzetno jake, a uglavnom ih voze po gradu. Tako da namenu ne bih voleo previše da spominjem, i ako bi voleo da je svrstan po nekom tom svom kriterijumu, verujem da bi ta neka namena bila opet
na nekom možda eventualno 5. mestu. Sad sam ja produžio ovu listu kriterijuma, nenamerno, ja se izvinjam, ali samo pokušavam nekako da vam objasnim na koji način ja razmišljam. I zbog toga kada dobijem pitanje koji je bolji skuter, taj ili taj, ja ne mogu da kažem to je bolji skuter, to nije objektivno razmišljanje. Možda je vama bolji, meni nije, jer ja gledam neke druge stvari kada dajem savete oko toga koji skuter bi trebalo kupiti, zašto i kako. Dakle, opet je to neka individualna stvar. Vođen vašim iskustvima, kada mi pišete recimo na Instagramu ili na Facebook stranici Samo skuteri, kada je reč o kupovini novog motora, recimo nakon godinu, 2 dana vožnje postojećeg, ja sam shvatio da uglavnom ljudi menjaju postojeći skuter za nov iz, hajde da kažem, iz 2 glavna razloga. Prvi je snaga, znači treba im više snage, jer su prerasli određeni model. Sad, da li su oni prerasli određeni model ili njihovi kriterijumi u početku nisu bili postavljeni dobro, to je sada neko drugo pitanje. Ali hajde da kažem, kupuje se jači model ili kupuje se model koji je veći i koji će njima više odgovarati zbog njihove visine. To je ono zbog čega ja kažem da je meni nakon cene osnovni kriterijum položaj mog tela dok vozim. Tek tamo na nekom 3. mestu sam čuo da ljudi kupuju novi model skutera zato što nisu zadovoljni kvalitetom postojećeg. Dakle, dešava se to, ali iz vaše priče to nije glavni razlog kupovine novog modela. Skoro sam dobio pitanje od jednog gospodina iz salona gde sam pravio ceo ovaj video, koji će mi biti sledeći model i da li planiram da prodam ovaj postojeći. Ja sam odgovorio da trenutno ne razmišljam o kupovini novog modela i o promeni, jer opet ja smatram da sam ovim modelom ja zadovoljio sve moje kriterijume i sve moje potrebe i u narednom periodu ne vidim sebe na nekom novom modelu. Kada je reč o, ajde da kažemo, ovom brendu, tu se sada pojavlja ova 368G i E serija, međutim, moja trenutna situacija je da ja ostajem sa svojim 350E modelom i vidjet ćete ga u narednom periodu na kanalu. Vi i ja se vidimo na sajmu. Uradit ću jednu detaljnu reportažu svih skutera i noviteta za ovu 2025. godinu. Obići ćemo različite štandove sa moto opremom, posetit ćemo naše partnere udruženja, a takođe ovo je sigurno i dobra prilika da se vi i ja upoznamo, da malo razmenimo iskustva i eventualno ukoliko imate bilo kakvih pitanja za mene, sugestije i tako dalje, možemo se pozabaviti i tom temom. Čuvajte se, svako dobro i vidimo se na sajmu.